Joj, sam se setila. Na stranu to što te ljudi poštuju ili te ne poštuju. Ja ne znam, nikom nije, ne bi palo na pamet na ulici meni da dobaci nešto nepristojno. Zašto? Zato što me poštuju. Ili imaju zent od mene, ili šta god, poštuju me. Ali dobro, kad sam bila mlađa, bila sam zgodna. I onda, to se desilo jedan put, na početku Knez Mihajlove ulice, gde je, tad tu je bila je kafana Ruski car, tako se zvalo, ne znam kako se sad zove. Nebi. I stoji jedan, njih četvorica u stvari, kao oni su ekipa, znaš, posle ja saznajem da su se tu skupljali Čačani, ispred Ruskog cara, a ne znam Kruševljani gde su se skupili, zaboravili su. Nebitno. I sad jedan od njih, Bog zna, znaš, sad će da ispadne frajer, pa mi dobaci kao, ej, ks, ks, tad se govorilo ks, ks, znaš, kao da se ti okreneš, pa onda on ti mahne ili već šta, nebitno. I taj jedan krenuo, znaš, zašto kaže ova jedna spisateljica, zašto grakćeš za mnom? Dobro, na stepeništu da sam najlepši. Evo raz. I on kao sad ispao frajer pred drugarima, znaš, međutim, ja sam bila u dobrom fazonu, dobro raspoložena, i ja stanem, okrenem se i kažem, pa gde si pička ti materina? Pa dobro, gde si ti pizda ti materina? Smo se dogovorili za sinoć i gledam na sad. Smo se dogovorili za sinoć i ti nisi otišao, nego ti otišao s tvojim drugovima, pederu jedan. Je li to u redu? A on gleda mene, gleda njih, pa znaš, ono 30 sekundi drame i onda ja kažem, a, je li prijatno? Znači, ja sam njega instant na licu mesta osramotila pred njegovim drugovima, kao što je on hteo mene da osramoti pred istim tim drugovima. Da sam bila pametna, trebalo je da napišem lepo pismo UNICEF-u, brate mili. Ili Ujedinjenim nacijama, ili bilo kome. I da to obznanim, da svi čuju i da svi vide i da ja ispadnem glavna ženska. Je li to trebalo?